A evo da se vratimo ovaj aktuelnim pričama, odnosno pandemija virusa COVID-19 zaustavila je i promenila dosadašnje poslovne tokove. Održavanje ekonomske i poslovne aktivnosti u vanrednoj situaciji izuzetno je važno. U eri interneta u velikom broju slučajeva moguće je omogućiti zaposlenima u preduzećima da rade od svojih kuća. Na koji način i kako funkcioniše rad na daljinu, ovoga jutra istražuje Milana Kadrić. Milana, kaži nam za početak kakvi su benefiti rada od kuće. Dobro jutro, Milana. Da, dobro jutro. Dakle, benefiti rada od kuće su višestruki. Prvenstveno, što se nastavlja taj negde poslovni ciklus, ali prvenstveno utiče to i još kako i na naše mentalno zdravlje. Detaljnije s mojim sagovornikom Milan Šolaje sa mnom. Milano, dakle, kada govorimo o konkretno ovom potezu koji ste vi, vaš IT klaster, uradili, ja radim, ti radiš, ipak se okreće, o čemu se to zapravo radi? Pa u ovom vremenu krize i pandemije, naravno, prvo moramo da vodimo računa o svom zdravlju, ali baš kao što preduzimamo mere da se sačuvamo i sebe i svoje najbliže, tako je jako važno i da ekonomiju sačuvamo, da naša privreda nastavi da funkcioniše u onoj meri u kojoj je to moguće. U tom svetlu nove tehnologije obezbeđuju mogućnosti i alate da se barem neki delovi, a možda u nekim situacijama i najveći deo poslovanja održi i da nastavimo da radimo. Zbog toga je upravo i naša članica Pozitiv pokrenula ovu akciju Ja radim, ti radiš, ipak se okreće, sa namerom da pomognemo ljudima da primene nove tehnologije i da pomoću njih održe svoje procese rada u onoj meri u kojoj je to moguće i da se privreda nastavi. Znači, užasno je važno da ne dozvolimo da ova kriza previše utiče ekonomski na našu privredu. E sad, ono što me zanima jeste, pretpostavljam da su vam se neka od preduzeća javila, da li su to preduzeća koja već imaju neku praksu poslovanja tog tipa ili su to preduzeća i kompanije koje zapravo nisu do sada imale ovakav tip radne prakse i kako se oni prilagođavaju? Da, pa ima i ovih i onih. Nažalost, situacija u Srbiji je takva da tek možda svako sedmo ili osmo preduzeće koristi nekakav ozbiljni softver u svom poslovanju, što nije dobro, jer bez korišćenja novih tehnologija praktično nije moguće ostvariti porast konkurentnosti, izaći snažnije na strana tržišta i održati uopšte privredu bilo koje zemlje. U tom smislu imamo pomak, znači u posljednjih godinu dana konačno je domaće tržište počelo malo da raste, čak 10% smo imali porast, što je jako dobar signal o tome da su ljudi počeli malo više da koriste nove tehnologije u svom poslovanju. Tako da ima i ovih i onih koji se javljaju. U suštini važno je naglasiti da onaj deo poslova koji može da se organizuje uz pomoć novih tehnologija jeste ono što je vezano za komunikaciju, ono što je vezano za administraciju. Ne možete sigurno proizvoditi dobar deo onoga čime se ljudi bave na internetu, ali zato možete na internet prebaciti komunikaciju, organizovati sastanke, uraditi administraciju sa udaljene lokacije i mnogo toga uz pomoć paketa softvera koji su na raspolaganju, a mi smo tu da u tome pomognemo savetom i na svaki drugi način ukoliko je to moguće. Voljela bih, evo sad ste spomenuli, dobar primer čini mi se su organizovanje pijačnih prodavaca, doduše nemaju softver, imaju društvene mreže. Kako to komentarišete? Koliko je to dobar primer da ta grana privrede nestane? Pa, tu su u suštini radi u trgovini i to onoj koji je možda nama, običnim građanima, negde i jedna od najvažnijih, a to je pijaca i nabavka. Mislim da je to hvale vredna inicijativa. Naravno, ja ne mogu da ne naglasim da je jako važno i u tim kontaktima koristiti zaštitu, biti u predostrožnosti, ali da, to je jedan od primjera na koji način, od primjera koji pokazuju kako može da se koristi nova tehnologija za komuniciranje i organizovanje posla, apsolutno. Kada pričamo, da se vratimo na preduzeće i na kompanije, koje su poteškoće ovakvog tipa poslovanja? Poteškoće mogu da budu naročito u početku nenaviknutost ljudi da rade recimo od kuće ili sa udaljene lokacije. To takođe zahteva određenu samodisciplinu, organizovanje posla, rutinu, upotrebu alata koji će vam omogućiti da od kuće uradite ono što biste inače radili sa kolegama u kancelariji.
ali suštinski to ne bi trebalo da bude previše komplikovano. Naravno da su ključne digitalne veštine koje ljudi treba da imaju da bi koristili te alate za taj deo posla, ali zato smo mi tu da u tome pomognemo. Da, kada pričamo globalno o svetskom tržištu, šta kažete, kakva je situacija, koliko je ovaj virus COVID-19 zaustavio uopšte svetsko poslovanje ili koliko se svet zapravo prilagodio tom online načinu poslovanja? Da, pa mislim da će prave procene tek da budu napravljene sa prošlom panikom koja je bila prouzrokovana virusom, ako se ne varam, to je bio SARS, mislim da su procene da je bilo negde oko 40 milijardi dolara svetske štete. Verujem da moja slobodna procena će ovaj put biti mnogo više, upravo zato i što je epidemija imala snažnije efekte na ove ekonomije, ali kažem, ostaje da se vidi. Definitivno će biti ozbiljnih posledica i bit će recesije, samo je sad pitanje u kojoj meri će to da nas zadesi. Hvala vam najlepše na vašem vremenu u ovoj vanrednoj situaciji za jutarnji program. Dakle, čuli ste što se tiče poslovanja, ono bi trebalo da se nastavi kada su kompanije i preduzeća u pitanju koje imaju mogućnosti da to obavljaju online. Čuli ste Milana Šolaju, on i njegov IT klaster je organizovao pomoć takvim preduzećima kroz kampanju Ja radim, ti radiš, ipak se okreće, kako bi ukazali da prosto poslovanje mora i u ovim uslovima na neki način da funkcioniše. Milana, hvala ti.